I malo mu je čokolada bila buđava, mislim, napravio je od drveta čokoladu, brate. Pozdrav ljudi, ja sam Goldenito, danas ćemo da igramo mini igre na Mindplexu i ljudi, kao što vidite, igramo Ship Quest. Dakle ljudi, ovo je post komentari, jer imamo nekim stvarima da pričam, tako da eto, neću da gubim vreme, odmah bih želeo da počnem. Dakle, što se tiče gejma, snimao sam ga pre nekih 2 dana, pa sam uzeo da se sad lepo skoncentrišem na komentari i uskoro i izbacim tu epizodu. Tako da, eto ljudi, također imam, kao što sam već i rekao, 3 teme, pa hajde lepo da počnem da pričam o temama. Ok, kao što verovatno svi znate, ja sam se prijavio kod Luki 5253 na LSS i moja LSS prijava treba da izađe u njegovom videu 31.1.2016, što je za, ne znam, 2 dana. Kada ja ovo snimam je za 4 dana, ali ok, nebitno je, ja ću to da izbacim verovatno u subotu, a u nedelju je 31. Gledao sam na kalendaru. Iako znam da ova prva tema u LSS-u, znači prošli smo bukvalno 10 puta tu temu, ali jednostavno moram o njoj da pričam zato što bliži se taj datum, jednostavno nestrpljiv sam, tako da eto. Ok, ja mislim da je to te teme. I da, neka napišu u komentare ljudi koji gledaju ovaj video od Luki 5253, to bi mi bilo baš drago ako bi neko od njegovog kanala gledao. Ok, dakle, druga tema su dislajkovi. To je bila ista tema kao u 12. epizodi s Royal Gamesa. E sad, zašto? Pa zato što imamo jednu novost što se tiče dislajkova, a to su novi dislajkovi. Dakle, kada sam se ja u 12. epizodi s Royal Gamesa, u kojoj je bila tema dislajkovi, žalio na dislajkove, ljudi, naspram toga, ovo je sad, znači, oni dislajkovi što sam imao, 20 i nešto dislajkova, to je mala maca naspram ovih dislajkova. Znači ljudi, ja na videu, live stream, imam 75 dislajkova. Omg, znači, da, dobro ste čuli, 75 dislajkova. Ja stvarno ne znam šta da kažem, mislim, onako, i sam sam primijetio da me neko hejta, neki ljudi su čak rekli, kao, evo ti subscribe, like i share u znak podrške da ubijemo hejtere. I neki su pisali kao, neko te hejte, ja rekao, pa skonto sam da me neko hejte, kaže on sa Facebook stranice one Minecraft na Balkanu, to jest to je grupa. I i ja rekao, možda mi daš link, ovo ono, i lik mi dao link i ladno ja vidim onako slika Marka Kofsa, kaže, kako je ono beše rekao, Marko Kofs prestaje da snima, bio si nam drag youtuber, izneverio si nas. I ja ono gledam, reko, po dobro, možda stvarno prestaje. Kad ono ja kliknem, ono moj video, ja sam tek kasnije skonto zašto sam ja imao toliko dislajkao. Znači, taj lik je toliko jadan, omg, ja ne verujem, zbog čega bi on meni nabio dislajkove bez ikakvog konkretnog razloga, ajde da mi je rekao nešto, ne znam, na Skype-u da mi je napisao ili, ne znam, jednostavno, samo ja me ishejtovao ni zbog čega, jednostavno nije bilo nikakvog razloga da me on hejta, tako da, eto, i da, svi ako želite, znači, na tom videu imam 56 lajkova i 75 dislajkova, što je velika razlika, pa ako želite da mi pomognete da ubijemo hejtere, naravno, idite na 13. epizodu s Royal Gamesa, to je livestream, i obavezno je lajkujte, naravno, ako želite. E sad, što se tiče treće teme, i nju smo otprilike prošli, a to je tema o LSS-u. O, kakav LSS, omaga, o tome sam već pričao.
Ok. Treća tema o kojoj bih želeo da pričam je Balkan Tube Fest. Znači, Balkan Tube Fest će se održavati i sledeće godine, kao što verovatno svi znate. E sad, ja bih želeo da glasate. Znači, Balkan Tube Fest je napravio kao neko glasanje u kome treba da se glasa za youtubere koje vi želite da vidite na Balkan Tube Festu. Znači, ako ne idete na Balkan Tube Fest, opet naravno vi možete da glasate, to je nebitno da li ćete ići na Balkan Tube Fest ili ne. Ali uglavnom, ja bih želeo, ako vi naravno možete, ako vas ne mrzi, da uđete na link u deskripciji ovog videa i na tom linku su to glasanje, i ako vi možete da glasate za mene, mada ako ne želite, naravno ne morate, i neko je upravo udario vratima, ok, nebitno. Znači, možete da glasate za mene, naravno, ako vi to želite, ponavljam, vi to ne morate da uradite, ili za nekog vašeg omiljenog youtubera. Ja ću svakako ići na Balkan Tube Fest, tako da to nema veze kogod da glasa ili ne glasa za mene. Znači, ja sam želeo, to jest ja samo želim da pomognem ljudima sa Balkan Tube Festa, znači tim osnivačima, koliko toliko. Jeste da sam mali youtuber, ali opet želeo bih na neki način da im pomognem da što više glasate. Znači, vi ne morate za mene da glasate, glasate za nekog sa liste youtubera kog vi volite, ne znam, ima mnogo tamo youtubera i možete da izaberete bilo kog od njih. Znači, ne znam, imate, ne znam, sad prvi što mi je napao na pamet jeste, ne znam, Dex Rock, Ducky MC, Little Yet, onda, ne znam, ne pada mi niko na pamet, ali uglavnom, nadam se da shvatite šta želim da vam kažem. Onda, nevezano za ovu temu, znači, ovo sam snimio jednu epizodu Ship Questa i ovdje sam igrao Micro Battle. Trebali smo da sagradimo kao chocolate bar, kako to da kažem, pa kao kocku čokolade. Nije kocka, ali ajde da kažem blok čokolade, tako nešto, ne znam kako tačno da prevedem, ali okej. Uglavnom, da, eto, to sam ja ocjenjivao, pa vi naravno gledajte komentari, to jest gledajte gameplay i slušajte komentari. Tako da, eto, naravno, ako želite, možete da glasate. Ja želim Balkan Tube Festu bar malo da pomognem, da imaju što više glasova i da imaju što veću motivaciju za, kako da kažem to, za nastavak održavanja Balkan Tube Festa. Znači, to su već i drugi youtuberi snimali klip o tome, ne znam, WTF George, Dex Rock i ostali. Tačnije, ja sam samo njima video klip, ne znam za druge. Ali okej, to je bio moj, znači ovo sam ja napravio. To je fora trebalo da izgleda kao neka čokolada i to su kockice čokolade. Mislim, verovatno ste skontali, ceo game već pokazujem, ali okej. Ja mislim da je to otprilike to bilo, znači ovaj rad mi se najviše svidio. Što se tiče čokolade, onako, on bi trebao da pobedi, ali okej. Znači, eto, to su te tri teme. I da, napišite u komentare ako je neko od Luki5253 sad gledao ovaj klip, znači sa njegovog LSS-a, pošto ja kada sam se prijavio, on je meni rekao 31.1.2016. ću gostovati u njegovom videu, pa se nadam da će to tako i biti. Tako da, eto, što se tiče gejma, nije bio nešto poseban. Inače, ovdje je bio Rea, znači ja sam se baš iznenadio kad je taj lik napravio Oreo, ali okej. I malo mu je čokolada bila buđava, mislim, napravio je od drveta čokoladu, brate. Da, eto, ne znam, ja mislim da sam u videu ispričao sve što sam želeo. Game je bio sasvim okej i da, nadam se da vam se svidio ovaj klip. Tu je negdje otprilike i kraj pregledanja
I da, kao što vidite, pobjedio sam, najviše sam dobio glasova u Build Battle, u stvari nije Build Battle, kako se zove beše? E, ne znam, sada me ubijete, ne mogu da se setim. Znam da je Build Battle na ovom, kako se zove, na Hypixelu, ali na Mineplexu, ne znam kako se zove. Ali nije bitno, tako da eto, hvala vam na gledanju, lajkujte, šerujte, komentarite, subscribeujte se na moj kanal, posjetite moj Facebook, Skype i da, to je bilo to. Pozdrav!